I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati zbog čega telefon više ne treba da se zove telefon. Ok, danas ćemo pričati zbog čega telefon ne treba da se zove telefon. Čemu služi telefon? Ovo je fiksni telefon. Znaš što fiksni? Zapravo ovo nije fiksni, ovo je mobilni, ali ima bazu i u nekom range-u može da ga koristi. I šta on ima? On možda pozove da pusti SMS. Halo? Ćao i to je to. A današnji smart telefoni šta radi? Današnji smart telefoni bukvalo glume računar. I oni treba da se zovu mobilni računari, a ne telefoni. Mogu da rade isto kao računar. Imamo aplikacije i za zamenu za Office, imamo i za... Možemo i da editujemo, snimamo JPEG klip o tome, možemo i da šaljemo mailove, chatujemo na Facebooku, Messengeru, surfamo na internetu. Možda služu poslovne svrhe, s tim još možete da zovete vaše poslovne partnere, da im šaljete SMS-ovi itd. itd. To po mene više nisu telefoni, to su mobilni računari i treba da se zove mobilni računari. Imamo tablete koji su padu baš zbog te veličine. Tablete stvarno veličine, možda da stavite na uvod da pričate, odnosno glupo da ga stavite sve toliko neku ploču na uvod da pričate, stvarno glupo. Ali mobilni telefoni više nisu telefoni, oni treba da se zove po meni mobilni računari. Tu imamo laptope koji služe se također za igre, za poslovne svrhe itd. itd. Tu su tableti koji je nešto između računara, telefona, laptop itd. itd. Zato onda imamo, šta imamo dalje? Dobra, aj neće da dušimo. Onda imamo tu telefone koji zapravo više, kao što sam rekao, nisu telefoni. Pa nisu ljudi telefoni s tog razloga, možda radite sve. Nekad je telefon znao što služi. Imali smo Walkman koji služi za slušanje muzike. Imali smo MP3 player koji služi za slušanje muzike. Imali smo, što smo onda imali dalje? Imali smo Skype gdje smo pričali, sad Skype imate u mobilnom telefonu. Bukvalno sve što imate na računaru, imate na mobilnom telefonu, čak i više od toga. I oni ne mogu više se zovu mobilni telefoni, niti smartfonovi, već mora se zovu mobilni računari. I stvarno jedan čekam da promijene to ime iz mobilnih telefona u mobilne računare. Su stvarno mobilni računari. Oni Samsung S8 koji je skoro izašao, pa jači od dosta računara na sve. Čekamo kada će mobilni telefoni da promijene ime u mobilne računare. A neće to da se desi, ali dobro, eto ja malo zamišljam. Ja kažem kako treba da se zovu. Znači nisu mobilni telefoni, jer telefon je imao svrhu poziv i SMS-a. To su mobilni računari danas. Imate i GPS preko njega, GPS i imate i Bluetooth. Bukvalno imate sve u njemu što imate u računaru. Šta meni još? Ajde stavite u komentarima šta sve mobilni telefon meni i čemu vama služi. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!